I 24 sata su prošli i možemo da pristupimo, farbanju. I počinjemo. Mačor, šta kažeš za saksice? Ha? Šta imaš da izjaviš? I to je bilo sve za sada, vidimo se u sledećem klipu. Pa to, pozdravi gledalci. Pozdravi gledalci. Mačak neće, pozdravi, sramotak. I to je bilo sve za sada, ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, šerujte, subscribe. Pišite komentaru ako vam se sviđa ovaj klip, nešto napišite zanimljivo. Ćao!